Kolačić koji nije hteo da poraste. Priča o strpljenju i vremenu. U maloj kuhinji mama je spremala kolačiće. Mešala je brašno, šećer, jaja i puter. Mala Dunja je sedela za stolom i radoznalo posmatrala. Kada će kolačići biti spremni, pitala je svakih 5 minuta. Dunja je pomogala mami da oblikuje kolačiće. Pravila je male loptice i stavljala ih na pleh. Jedan kolačić bio je manji od ostalih. Ovaj je poseban, rekla je Dunja i nazvala ga Koki. Mama je stavila pleh sa kolačićima u rernu. Sada moramo da sačekamo, rekla je. Ali Dunja nije mogla da dočeka. Otvorila je vrata rerne da proveri kolačiće. Zašto se ovaj mali ne peče brže? Pitala je. Dok su se drugi kolačići lepo pekli i rasli, Koki je ostao mali. Žuri se, šaptala je Dunja kroz staklo rerne. Ali Koki se nije žurio. On je voleo da uživa u toploti rerne i nije hteo da poraste previše brzo. Sve mu je potrebno vreme da se ispeče i kolači i snovi, objasnila je mama. Neki se peku brže, neki sporije. Ali svi na kraju postaju savršeni. Kada je Koki konačno dobio dovoljno vremena, počeo je da raste. Postao je zlatno smeđi, mekan iznutra, a hrskav spolja. Bio je savršen na svoj način i upravo onoliko koliko je trebalo da bude. Kada je kućno zvono zazvonilo, kolačići su bili spremni. Svi su bili prelepi i mirisali su divno. Dunja je bila presrećna što je konačno mogla da ih proba. Dunja je uzela Kokija i oprezno ga zagrizla. Bio je savršen, hrskav spolja, mekan iznutra i pun ukusa. On je najbolji. Viknula je Dunja. Vredelo je čekati. Dok je jela kolačiće, Dunja je razmišljala o maminim rečima. Shvatila je da se ne samo kolačići, već i sve lepe stvari u životu spremaju polako. Prijateljstva, veštine, pa čak i snovi i svima je potrebno vreme. Sledećeg dana, Dunja je pokušavala da naslika sliku. Bila je nezadovoljna jer nije izgledala savršeno odmah. Ali onda se setila Kokija i nastavila da vežba. Znala je da će s vremenom postati bolji slikar. U školi, Dunja je upoznala novu devojčicu koja je bila stidljiva. Umesto da odmah očekuje da postanu najbolje drugarice, Dunja je bila strpljiva. Dala im je vreme da se upoznaju, baš kao što je Koki imao vreme da se ispeče. I tako je Dunja naučila važnu lekciju od malog kolačića. Shvatila je da sve lepe stvari u životu zahtevaju vreme, da se ispeku kolačići, da se razviju veštine, da se izgrade prijateljstva i da se ostvare snovi. Najvažnije je biti strpljiv i uživati u procesu. Strpljenje je ključ koji otvara vrata mnogim lepim stvarima u životu. Hvala vam što ste pročitali priču Kolačić koji nije hteo da poraste. Nadamo se da ste uživali u priči o strpljenju i lepoti čekanja.